uložim do papira. Ne vidim. A baš ti vidiš tela jebate. Rekala slada. Čekaj, jesi ti u snu ili su ja sam, to je, uopšte nije bitna tema sna koliko je, ja sam se gušila u snu. Kao da me neko guši, ne mogu da ustanem. To je nešto najgore, to mi se u životu nije desilo. Kao da neko sedi na meni i guši me, a ne mogu da se probudim. To je paraliza sna. Meni se znam, znači to od umora. Meni nikada. Kad nikada. Meni se ovdje se probudio, telo ne. Meni se ovdje desilo da sam se probudila i znaš koliko mi, samo mi suze ovako idu. Znači plaćem i samo mi suze, ne znam što plaću. Ja sam se zabila kod njega ovako i sam se završila način kako plaćem. Eto što, znači u životu nisam imala realisa. Nikada. Sanjala sam i da mi je... Aha, nije peški, znamo taj šal. Sanjala sam i tata i sestra. Sto puta, tako nikad nisam plakala. Ovo je tako neka glupost, a ja sam plakala kao da mi je neko umro. Bože.